D.O. Tišma bavi se maloprodajom i veleprodajom elektromaterijala i opreme, vodovodnog i kanalizacionog materijala, kompletne opreme za grejanje, rasvete, kupatilske opreme, kućne tehnike, mašina, HTZ opreme i ostale kvalitetne i moderne robe za kompletno opremanje vašeg doma. Pogledajte šta ove nedelje D.O. Tišma izdvaja iz svoje široke ponude. D.O. Tišma ove nedelje za vas izdvaja opremu za kupatila. U narednim minutima pogledajte šta to kod njih možete pronaći. U robnoj kući Tišma pronaći ćete sve kako za vodovodnu instalaciju i kanalizaciju, tako i za unutrašnju opremu vašeg kupatila. Iz svoje ponude izdvajaju umivaonike, ogledala, WC šolje, bojlere, baterije za kupatila, sušače raznih dimenzija, tuš kabine i kade, daske za WC šolju plastične i od medijapana i vodokotliće. D.O. Tišma posebno izdvaja novu ponudu. U pitanju je kupatilska galanterija na vakum, sa jednostavnom montažom, bez bušenja zidova. U D.O. Tišmi vas očekuje najmodernija oprema, najpristupačnije cene, kao i niz pogodnosti pri plaćanju. Svukupljenu robu možete platiti u gotovini, na 5-mesečnih rata putem čekova i administrativne zabrane bez kamate, kao i svim vrstama platnih kartica. Postanite i vi jedan od mnogobrojnih zadovoljnih kupaca, uverite se u kvalitet i posetite robnu kuću Tišma u Beogradskoj ulici bez broja, svakog radnog dana od 8 do 19 časova i subotom od 8 do 15 časova.